Idemo kratko u Ukrajinu. Leona Šiljeg, naša koleginica sa RTL-a, je u putu, vidim. Leona, sve vreme ovde pričamo o Ukrajini, pričamo o Rusiji, pričamo o situaciji koja se dešava. Gde si trenutno? Samo mi reci. Trenutno smo zapravo napustili Kijev, na obilaznici smo, krenuli smo jutros jako rano na put, i to na put prema Poljskoj, sve je jako, jako sporo, užasna gužva, puno je vojske na cestama, puno je ljudi koji pješice pokušavaju pobjeći iz grada, dakle mislimo se centimetar po centimetar, puna tri sata trebala su da prođemo nekih 15 kilometara. Ispred mene je tako velika gužva, ali možda ćete sad uspjeti vidjeti, s desne strane su odmah i benzinske. Ja ovdje nisam sama, s kolegama sam iz Hrvatske, sa druge dvije televizije, sa televizijem Jedan i Nove TV. Zajedno ćemo krenuti prema Poljskoj. Plan je nekakav da treba sigurno više od 10 sati. Dakle, mi ćemo se malo po malo i uspjeli smo sada napustiti grad. Da, hvala puno što se javljaš. Moram samo da te pitam nešto. Osim teškoće da kroz ovaj saobraćaj prođete i tih sati koje morate da provedete u putu, postoji li strah da vam se još nešto desi, obzirom da one slike koje dobijamo iz Ukrajine nisu baš lepe i nekako pričamo o zemlji koja je u ratu? Pa evo, upravo sada s desne strane, dok prolazimo su tenkovi, vojska je cijelo vrijeme na cesti, od jutros, dakle od 4:30 koje smo čuli u Kijevu, kad je završio policijski sat, jutro ponovno, i onda se to samo izmjenjivalo cijeli dan. Dakle, kad smo god bili na cesti, bude ona tišina i onda se čuju eje. Naravno da vam se uvuče neki strah u kosti, ali najvažnija je ona bez panike, hladna glava i pokušati trenutno napustiti zemlju. I evo još malo ljubavi odavde sa naše strane. Hvala vam puno. Veza je poprilično loša, ali dobili smo informaciju koju smo hteli i dobili smo priliku da vam kažemo srećno, srećan put. Koliko gotovo može da bude tako spakovano u ovom trenutku, ali nadam se da ćemo imati prilike da govorimo i nekim drugim situacijama. Hvala puno. Hvala vam puno. Da. I evo me da se namislim na ono mesto, gosti su mi došli i da pričamo sad i na Ubice mog oca. To je ono o čemu ja hoću da pričam. Šesta sezona, kažu, gledana jako, a posle šest sezona ili peta, snima se šesta, a posle onih pet kažu, pa mogla je ta peta i da ne bude toliko gledana, ali kažu, ovaj sled priče koji su oni doneli i ono što i taj zaplet koji se još dopunio onu priču staru je doneo upravo taj nivo popularnosti ove serije za ovaj krug. Dajte nam trailer pa da pričam sa mojim gostima. Ti nećeš ostati živ dok svi ne izginem. Samo moraš da znaš da i mi ostali imamo svoje živote. Proverio sam firmu Vukšinog oca. Oni su radili renoviranje fiskulturne sale i igralište ove škole. Reci nam, Dejana, jer Vukša maltretira Andreja? Vukša sve maltretira. Nikad mi nisi rekao, je li Aleksandar tvoj? Ni Mile me nije šamar. Cityland stavljaš u stečaj, novu firmu. Nakon toga prebaciš na mene. Tebe. Ispitivali su me danas policajci o Andreju. I? Pa ništa im nisam rekla. Evo vas. Prvo da tebi da kažem, samo ovako da ne pogrešim, prvi put si u studiju, Sara Simović, je li tako? Već dve, tri nedelje te ganjamo da nam dođeš odavde. Od kad sam ja gledao onu prvu epizodu, pa sam te vidio, što se tebe tiče, dečak sa koferom, to sam video, pa onda nečista krva, tebe već znam, mislim, već smo se upoznali. Jeste svesni toga da ovaj serijal Ubice mog oca je ponovo imao jako veliku gledanost i popularnost? Jesu vas ljudi nekako pitali nešto? Ja da sam te pitao, ja bi te odmah, ko je ubio onog čoveka? To bi bilo moje prvo pitanje pre nego što se desilo. I kažu oni koji znaju da upravo ta linija priče koju ste vi doneli je donela na popularnost i atraktivnosti ovoj sezoni. Ajde, Andrej, ti si stalt i ti si ovdje već domaći. Ja da kažem, dobro, mene ubiju u prvoj epizodi, tako da... Da, ti kažem, a sve vreme se oko tebe nešto, pa gde je, pa šta je bilo, pa tako dalje. Jeste svesni toga? Ja nisam očekivao, obzirom na to da je peta sezona, da će da bude toliko gledana. Ali sad, po ljudima na ulici vidim da zaista prate seriju. I gledaju i prate. Ti kažu da si to odigrala perfektno i stvarno. Jel si tako doživala svoju ulogu ovde?
Pa, da sam tako kako sam odigrala. Svakako. Pa, znaš što, glumci kad dođu kod nas i kažu, e pa nisam znao šta je bilo, onda sam gledao, pa sam ja, ima tu svašta nešto da se pobroji. Ja kao gledac moram da ti kažem da si mi tačno donela taj lik i tu svu tamu i senke koje ona ima u glavi, onako, sve si mi ispričala kako treba. Pa super, mislim, drago mi je. Bio je, mislim, i ozbiljan proces do tada i ozbiljan rad, ali nekako, ja mislim da sam tu ulogu tek kroz snimanje i sa Mašom i sa ostalim glumcima koji su mi bili partneri i koji su me stvarno nekako čuvali mi leđa sve vreme, upoznala do kraja. Tako da... Je li ovo prva velika serija? Jeste, a? Dobro, ne sumnjamo da će ih biti još posle ovoga. Dobro, ti stvarno u prvoj epizodi. Ne znam zašto. Ne znam, to morate pisati, pitate. Dobro, ali sve vreme se tu nešto obrće. Pa dobro, vraća se ja kroz neke flashbackove i to, tako da sam imao kao nekoliko scena, tako se pojavljaju u par epizoda. Ali svakako, to što kaže Sara, da je stvarno bila nekako i lepa atmosfera na setu i oni su kao ekipa jako uigrani. Opet, sarađivali smo s Mašom Nešković, koji je stvarno onako jedan divan reditelj, intuitivan. Sada te pitam nešto, mi ovdje nekako zapodenemo tu priču da su ti ženski reditelji topliji za saradnju, daju bolje, šalimo se u posljednje vreme, nekako te serije koje oni urade budu primećene, budu nekako vole i gledalci. Jel daju bolje indikacije, šta se dešava? Pa dobro, svako ima nekakav drugačiji pristup rada, ali stvarno nekako sa Mašom, ono što je stvarno onako privilegija, osjeća se čovjek nekako sigurno. A to je mnogo bitno za glumce. Čim glumac, kažem, ne zna šta radi, to ako nema neko da ga usmeri, onda je na staklenim nogama. Znaš šta mi se dopalo posebno, evo sad ne znam, bit će nam gošća pa ću da pričam s njom, igrala razne uloge ovde, ali mislim da ovo što je odigrala, evo vi kao mlađe kolege, sigurno ste to analizirali, ovo što je Branka Katić odigrala Ubicama mog oca je nekako najtačnije i najbolje se videlo od svog poslednjeg što je radila ona. Da, ja na primer kad sam čula da će ona da igra Ivu, znala sam da to ne može da bude banalno ni jeftino. Nekako, priča je takva i sekta i sve to što nosi da ima, mislim, može ljudima da deluje i da kaže, ma, to se ne dešava. Ali mislim da je ona toliko ozbiljno to uradila da ljudi veruju jedan kroz jedan da je to moguće, da zaista tako neka žena privuče svu tu decu i da ih okupi oko sebi, da stvori neki tabor i da ne znam. Da i ova malo starija muška deca. Znaš što mi se dopada kod Branki? To ću ono, gledao sam i Beogradskom dramskom, taj Tiho teče Mississippi. I ta njena energija između mlađih glumaca i nje, tu ne postoje, kako ti kažem, granice u godinama. Ne postoje. I onda, ako tebe isto postoji to nešto glavom kroz zid. I prosto... i u nasleđe predaka. Nečiste krvi. I u nečistoj krvi, a i ovdje imate neka doza seksualnosti, pervere i tako dalje, a mlad glumac. Pa da, tako se zadaćilo. Stvarno. Eto, tako sad biraju. Eto, tako pronalaze. Pa ne znam, vidjet ćemo. Da, a sa druge strane, niko se nije nadositi ubica. Pa da, verovatno nije. A zašto? Kako si ti to sad to tako izgazio? Da zavedeš sve gledalce da misle druga u stvari ti najgori. To mi ide u prilog, to mi je to laska, da. Je li ti laska ova sezona Ubice mog oca, stvarno? Jer na tebe, pričao sam i sa Damljanom Kecojevićem i sa nekim drugim rediteljima, nekako računaju na tebe i stalno se rukovode. Znaš, on je mlad, ali to je taj mlad koji jako dobro radi svoj posao. Ne, ja se slažem. Ne, ozbiljno, pitam. Pa ne mogu kako da odgovorim na takve stvari. Lepo, lepo, ali ti prija. Ali prija, naravno da prija. Prija. I to je sjajno. I sjajno raditi s Damljanom i sad postavljamo novu predstavu u Radoviću, Snežnu kraljicu. Postavljamo od 17. marta, 15. maja bi trebalo da bude premijera. Sjajno raditi s Brankom, mislim, to je toliko velika stvar i to je meni toliko divno i značajno i ona je toliko topla. I to su sad sve neke stvari, to može zvuči kao neke kliše, ali nije kliše. To je zaista tako. Ali nije kliše i ne mora da bude, jer prosto nekad se ne vidi. Nekad možete se truditi koliko god hoćete, ali to ne izađe. Ovdje je to stvarno, i mislim što se mene tiče, ja sam gledao sve i ovo pre, ali ovaj deo je baš profunkcionisao i nekako zaveo publiku da ponovo dođe da gleda Ubice mog oca. Ja pričam kao publika, ja se sad radim zašto ste došli sad. Ti kao da si vidio nekog fana iz bioskopa, meni se svidalo to što ste uradili. Tebe da pitam,
gde je ova dinastija? Gde je dinastija? Gde je dinastija? Ja kao profesional sve serije gledam, ja moram da znam šta se dešava. Gde je dinastija? Morate produkciju da pitate to. Taman sam čekao da vidim šta će da bude ispod onih zavoja, šta se desuje, šta je ovo. Ne, mi smo napravili tu neku pauzu, postoji neko kao... Načelno bismo trebali da nastavimo u nekom trenutku, sad kad će to biti, to kažem, ne znam, jer stvarno, mislim, rekao bih vam da imam neku višu informaciju od toga, ali eto, to je sve što ja znam da će se možda u jednom trenutku nastaviti, sad kad će to bude, ne mogu da tvrdim. Da, šta radite trenutno? Osim toga što pripremaš ovo u Radoviću, je li ima nekih projekata, nekih novih serija, novih filmova? Serije filmova za sad ne. Igramo tu predstavu Dečake, igramo na repertuaru svaki mesec i od 17. marta postavljamo Snežnu kraljicu, tome se radujem. Dobro, svesan si bar toga da ta predstava Dečak sa koferom i od strane glumaca i od strane publike je pokupila sve. Hvala, ja često kad sam bio dva puta, ali ovaj glumci ustaju i aplaudiraju, pohvaljuju svoje kolege. Zašto je ona toliko specijalna? Ne znam, i često govore o tome kako je ljudima iz posla ta predstava dosta draga. To bi verovatno trebalo da bude i jeste kompliment. Ja se nadam da to prati i od strane publike, da je publika zadovoljna. Ne znam, meni je to prvi pozorišni proces u kom sam bio uključen od početka do kraja. Gde sam bio u toku cijelog procesa prosto. U neke ranije stvari sam uskakao. Ali sad se takođe, baš zbog toga, vrlo radujem toj Snežnoj kraljici koju ćemo da postavljamo. Verujem da je Damjan dosta ambiciozan i posvećan. I ambiciozan i angažovan i svestan svih tih stvari. On je meni predavao Scenski pokret i Andreju jednu godinu. I on je meni mnogo važan. Zato se tako lepo kreće. Što se tebe tiče, ja bih hvala da te vidim što skorije još neko. Da, pa sad je... Treba da krene proces u Zrenjaninu, gospođa ministarka. Tu sam igrala jednu ulogu. A koga? Ja sam pomislila da mi kažeš ja igram gospođu ministarku. Ne. Pa sad stvarno. Ne. Služavku koja radi u kući. Opasno. Pa, dosta toga se oko nje dešava, tako da to i ništa. Tu su neki castings, ali vidjet ćemo šta će biti. Nadamo se. Andrej? Osim manekenstva? Ne. Jesi probao neka se baš manekenstva? Ne. Koliko si visok? 197. Da. Kaže, u 13. sam prerastao taj posao. Dobro. Šta? Ja sad spremam, pošto sam ja četvrta godina glume, spremam diplomsku predstavu sa većinom svojih klasića. Radimo komad od Ivana Brešana, znači po motivima predstava Hamlet i Selam Rduša Donja, radimo na niškom dijalektu, tako mislim da će to biti isto interesantno. Pa udavija se jedan niški. Da, 20. maja bi trebalo da bude kao premijera. Gde? Pa sad ne znam tačno, to treba još da dogovorimo za prostor, ali svakako... Puno toga se sada dešava i u Nišu, evo znamo da... A svakako, mislim, javit ću pa... Hoćeš doći ponovno? Samo pitam njih dvoje. Jel vas nisam preplašao, ćete nam doći ponovno? Znaš, ja ponekad radim i sa Aleksandrom. On je malo ali super je isto. Bilo bi on lepše da je ona tu, ali nadam se da sam ja opravda. Ne, ali nije Sara rekla. Sara i njena klasa isto igraju diplomsku svoju predstavu. Oni su gostovali u UDP proslava, mislim, evo, to se ja sad uskačio. Kaži sad, pa kaži. Divna je predstava i nadam se da će igrati opet ovdje. Hoćeš nas pozvati da pogledamo? Kako ne. Igramo sada 27. u pozorištu Promena, to je naše pozorište Akademije umetnosti u Novom Sadu. To je jedno divno pozorište. Tako se priča na televiziji. To je na našem repertuaru, tako da svakog meseca se igra i pozivamo vas sve divne predstave i dođete da pogledate. Sada će njega bacimo u vatru. Malo smo. To je sad ta Branka Katić, to smo videli. To su bili neki na distanci. Ali Katarina Radivojević? Tu nema distancije. Volimo Katarinu i obožavamo je. Ona je potpuno nepredvidima i jedna energija na 100 polja. Kako je bilo s njom sarađivati? Imao sam veliku tremu, ali sjajno. Da ti kažem, i ja bi imao da za tribunu da odigram. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala vam. Hoćeš doći ponovo? Doći ću. Obećao si. Obećao. Ti? Obećam. Ti si već rekao i to mi se nadam. Ljudi, svaka vam čast na tome što radite. Mi vas volimo, podržavamo i prvo da vam kažem, mi posle 50+, sada ću više sedimo kod kući i oslanimo se na to što ćete vi da nam pokažete. Tako da sam ja zadovoljen. Idemo na džingl, a onda ćete pratiti Euroviziju. Glumci ponekad kažu, mi ne slušamo Euroviziju, ne gledamo, to nas ne interesuje. Ćete gledati tu Euroviziju, Beoviziju? Ja sam samo čuo za one gramofonđije. To sam čuo i svi mi kažu za njih da su dobri i sviđa mi se ta pesma. A to je jedino što sam čuo.
mi iz dana u dan predstavljamo, bit će 36 pesama, ali evo, sad danas ćemo jednu, sutra drugu, bavimo se i tom sferom kao